Gospodine Paniću, upravo ste završili razgovor sa ljudima koji su došli ovde. Eto, recite nam šta je dogovoreno na kraju? Dogovoreno je da se sve ne završi samo na ovom performansu i na ovom okupljenju nezadovoljstva, gde smo iskazali šta nas muči tišti po pitanju Nišave i ovog ekonomskog i neregularnog rada hidroelektrane, već da pokrenemo jednu peticiju koja bi pokazala šire nezadovoljstvo ljudi u gradu i da oformimo jednu grupu ljudi koja će tražiti prijem u opštini, da sa čelnicima opštine porazgovaramo, jer su oni ti koje bi takođe trebalo da takav jedan problem pogađa i da budu za njegovo rešavanje zainteresovani, makar koliko građana.